Dragi prijatelji, treba komentarisati ovo dešavanje iz ovog highlighta. Baš ćemo sada da se pre nego što uključimo. Imamo dvoje ljudi. 0677-300-300. Ostanite tu, nemoj slučajno da prekinete i da pukne veza. Interesuje me treća tetka, znači starija iz Loza. Ako neko zna treću tetku da zove. Da. Evo, imamo dvoje ljudi sada na vezi. Nadamo se da ćemo učiniti dvoje tu to. Strane, samo... A čekaj, šta komentarišemo? Pogledat ćemo to. Ti treba da prokomentarišeš zato što si sad, ako vidi ova skočila na Jaška, na zajaškala ga, tako reći. Maja. Da. Pa, aj, molim te dobro. Nešto. Ti znaš dobro. Kako Maja, to izgleda. Taki, Maja. Maja. Pa šta ki, bio taki. Bio si svedok jedne burne situacije sa Majom. Joj Bože. Ne. To je hoćemo li opet tema, o tome? Ne, to se pričalo 100 puta, ali spasio sam je život. U stvari, bar sam je spasio. Kako bre? Pa ono, skakanje kroz prozor i to. Čekaj, kako skakanje kroz prozor? Pa zaletela se da iskoči kroz prozor i ja sam ju uvatio u posljednjoj sekundi i vratio. I ja sam uhvatio prozor ovak... i... Nosila je šuškavac od cara, bio onako širok. I uspio sam da uvatim. Prvi. A dobro. Ili... Šta dobro? Vidi ovo kao dobro. Ajmo, ajmo do prvog sprata pa ti skoči ako je dobro. Pa ja neću da skačem. A, ne, bilo je. To je u njenoj glavi ništa šta. Ali to je pričano, ispričano je ta priča već. Svako ima svoj jedan sprat. Tako, normalno bre. Jedan sprat je dovoljan. A reci mi, molim te, a što ona sad skače po Jašku? Mislim, što ga Jaška? Pa zato što ga vole. Voli ga, jeli? S nekih se spratova skače samo jedno. Da, da. Dobra. Dobra. Kako znaš? E, dobra, dobra. Znači, misliš da ona, to je to, njega baš najviše voli, jeli? Pa jeste, od svih tih ljubavi. Jel on taj, možda što kaže Gastuz, sprat na kog bi ona skočila posljednje i da tu da. Bi skakala? Da, to je taj sprat sa kog se skače sam. Pa ne, nego je li to, kad smo kod sprata, razumeš, na neke skočiš samo jednom, a na neke skačeš... Mnogo ste neozbiljni, ja ću da okrenem malo u ozbiljnu smeru. Upali artiljeriju. Poznajete Anđelu privatno? Koju Anđelu? Kako sad promijenila temu? Rekla sam, hoću da skrenem malo da bude ozbiljno. Anđelu Vešticu. Ovo bre, kako se... Đuričić. Aha. Pa ona je bila... Bio si na rođendanu kod... Aha, bila je, da. Bio si na rođendanu kod cara, bila je i ona. Kako ti deluje ona? Deluje mi... Žensko. Pa žena, lepa devojka, da. Mislim, ima kosu. Ima kosu, ali jako je... Nevešta. Nevešta za razliku od Neštice. Ne, ušla je sva bitna, onako... A oči? Dosadna je, nikakva. A ozbiljite se. Evo, ozbiljan je deca. Evo, ja kažem, jako dosadna devojka, jako... Istripovana da je ne znam šta i eto ušla i sad... Bila je baš mirna i tiha na rođendanu, jel da? Da li ti je delovalo da može da dođe do ovoga? Pa nije mi delovalo, ajte, zaljubila se sve to. Nije problem da se ti zaljubiš i ti da imaš odnos i sve, ali da ti posle odnosa... Sačekajte sad stvarno ozbiljno odgovara. Ja sam ozbiljio, ljudi. Jesi, ajde, treba tako. Ne, kažem, ne, devojka ono, desi svima, zaljubimo se svi. Imaš odnos, nije problem, pa to je normalno. Normalno. Ali da postaje odnos, se ne istuširaš. Ili ne opereš zubiće. E, to je veliki problem. To je veći problem nego što ona imala odnos. Ti više to zamjeraš nego. Ja ne perem zubiće posle odnosa. A dobro. Čekaj, ako ne moram... Tebe hoću da pitam, Nenade. Ti si... Ja su perem zube, staru sara. Ali je drugačije, možda posle odnosa... Ja progutam. Možda posle odnosa uradiš samo... Ne. Ja ne mogu. On uradi ovako. I to ti to. Pustite me da budem ozbiljna. Ajde. Rekao si da si teo prošle sezone... Ne mogu. Da uđeš u zadrugu. Da. Da te prošla zona vukla da uđeš. Da. Kako si tada gledao na Anđelu? Kako ti ona tada delovala? Pa nije mi ona tada postojala nešto. A zašto te ova sezona ne privlači da uđeš? Izvini. Pa nema više... Ja sad ko neca. Čekaj, ne, prvo mi odgovori kako ti ona tada delovala. Bila je sa Matejom u vezi. Pa eto to što znam da je bila s Matejom. Ona nije postojala za mene što se tiče te sezone. Ove sezone, ajde, briljira. Kako se kaže, briljira? Što bi Ana rekla, briljira. Artiljerija. Artiljerija. Artigligligligligli. Nisi me ni primećivo. Sada me pitaš jedan događaj iz prošle sezone. Kako ti sada deluje? Sad ne deluje. Sad više ne deluje. Ne pije čovjek, ne deluje. Pa meni je krivo, majke mi, znaš kako je bilo slatko i sve. Ali dobro, ima vremena, ispegla će se sve to. Nije ona tu, brate, da je neko... Znaš šta mi je zanimljivo? Čim neko napravi neko sanje, ko, prevarila si, bila si sa žene. Znaš, samo isključivo ljudi tamo postoje da bi kenjeri drugim ljudima koji nešto onda radi. Ili si komentator ili si aktor. Pa sad ti vidiš šta će da budeš. A neko ne može čak ni da bira, je li tako? I ćeš da budeš... Ali neki ljudi ne mogu ni da biraju, je li tako? Ma, brate, možda bi oni teli da budu Anđela, ali ih niko neće. Neka padne, što kaže naša bekvalac, lako je vama da se nečkate kada vas niko neće. Tako je. Apsolutno.